Brdoviti krajolik oko Aranđelovca idealan je za bavljanje ovčarstvom. Nepregledni pašnjaci i nezagađena priroda daju poseban šmek ovom kraju koji je poznat kao jedan od turističkih bisera Srbije, obzirom da je udaljen svega sat vremena od glavnog grada i da je bogat kulturno-istorijskim i prirodnim bogatstvima. Ljubica i Radiša Strajinović, povratnici iz Švajcarske, odlučili su da u svom zavičaju naprave svojevrstan raj za sebe, a neizostavni deo te njihove idile postale su Île-de-France ovce. U celoj toj priči finansijsku podršku imaju od svog sina Dragana, koji je ostao u inostranstvu. Mi smo pre 10 godina se vratili iz Švajcarske, jer sam videla u Švajcarskoj mnogo lepe ovce. I to se meni svidlo mnogo, imamo dosta ovde šuma, brda, za ovce sam, područje za ovce, prosek. I mi smo onda kupili 21 ovaca gore u Vojvodini i počeli smo s ovcama. Ja sam se opredelila, nije samo ja, mi svi za Île-de-France, jer sam to videla da je mnogo lepa ovca. Prvenstveno, ta ovca ima više mesnatost, ovnovi ne bio, i do mlečne. I tako da to mi se nešto svidlo bolje nego Winterberg. Strajinovići su želeli da u svojim torovima imaju čistokrvnu rasu. Međutim, pošto u Srbiji već par decenija skoro i da nije bilo uvoza ovaca, došlo je i do krvnog srodstva domaćih primeraka. Ljubičin sin je rešio da stvari uzme u svoje ruke i da uveze ovce direktno iz Francuske. Ipak, zbog visoke cene živih primeraka, odlučio je da pre par godina prvo uveze seme čistokrvnog Île-de-France-a i u tome je bio među prvima kod nas. Međutim, prošle godine opet je bilo potrebno osvežiti krv, te je ova porodica otišla i korak dalje i u Brezovac su direktno iz Francuske stigla dva nova ovna. Mi smo uvezli dva ovna, jedan je za prirast, drugi je za meso, kako bi rekla. Međutim, to je trebalo da stigne prošle godine negde u avgustu mesecu. Zbog silnih peripetija u transportu te čekanja na pregrš dozvola, ovnovi su tek sa 18 meseci stigli na imanje Strajinovića, tako da Ljubica i njen muž uopšte nisu učestvovali u njihovom odgajanju. Ipak sad sledi najvažniji period za ovo dvoje ovčara, jer će uskoro krenuti da pare ovce sa svojim Francuzima. Sad ćemo prvi put da puštamo, da odvojimo ovce, pošto su ovnovi mnogo jaki. Naše su ovce takše, da probamo 10 ovaca, kad ošišamo koje budu jače, da odvojimo za jednoga ovna i da pratimo kako će dalje da ide. Pa ćemo posle, mesec dana, opet ćemo odvojimo 10 ovaca ili 12, već zavisi, onda ćemo puštamo drugoga ovna. Tako da imam razliku da ja znam da mi ne kaže država ovo ti je srodstvo, ovo ti je srodstvo. Kod mene srodstva nema. Kivna je ova ovčarka i na državu, jer da retki stočari ne posegnu sami za uvozom, oni bi sedeli skrštenih ruku. Ali ne samo to, već bi konstantno imali primedbe pri matičenju grla, smatrajući da su ovce u krvnom srodstvu. Nek država, opština, nije bitno ko, ne treba meni da da, ali nek oni uvezu svake 3 godine po 2 ovna, da se može kod tog čoveka gde budu uveženi ovnovi, ako misle da nema srodstva. Ipak, ova dva ovna samo na par godina obezbeđuju Ljubici spokoj, što se tiče krvnog srodstva njenog stada. Posle 3 godine usledit će novi uvoz priplodnih grla, jer samo tako može da se održava kvalitet u torovima. I pored toga što su i Ljubica i njen muž već zagazili u 7. deceniju, te ih snaga i vid polako napuštaju, entuzijazam ih drži kao da su mladi. Pažljivo se vodi računa da se ne napravi greška, te su se i 4 ovna, koliko ih je bilo pre dolaska ovih stranih, svake godine u različito vreme puštali na pažljivo birane ženke. Zato dolazi do kašenja pri jagnjenju ovaca, koji u ovom domaćinstvu još uvek traje. Ipak, mogu da se pohvale da je kvalitet grla na visokom nivou, te da je potražnja izuzetno velika. Puno smo mi prodali, i ženska jagnjat i muška. Ja imam puno klanica koje me zovu, pogotovo sad, Uskrs, Đurđevdan, 1. maj, Nova godina, Božić. To narod traži po 200 komada, ali mi to nemamo.
I pored toga što se ovim poslom bave prevashodno iz ljubavi, ipak se od nečega mora i živeti. A da li uspevaju od ovčarstva da žive Ljubica i njen muž Radiša? Košta te tu i veterinari, košta te i za jagnjade, i neka se razboli i sve to. Kad bi sve metala na papir, ne znam. Uglavnom para ima, a sad, sad znam šta da bi kažem.